Ja, naime, spadam u onu vrstu ljudi koja nema preterano veliko poštovanje prema pojmu svojine. Svojina predstavlja nešto što je apsolutno van prirodnih konteksta. Svojina je nastala onda kada je moć postala toliko jaka da je mogla da primora ljude da nešto smatraju da pripada nekome i to neprikosnoveno. Intelektualna svojina predstavlja zapravo jedan pojam koga je teško definisati u svom punom i pravom smislu. Pre svega iz razloga što intelektualna svojina podrazumeva jedan trezor ogromnih znanja i osjećanja koje su nam došle iz prošlosti. U tom trezoru mi nismo u stanju da otkrijemo šta je i gde je nešto prvo nastalo, a pogotovo nismo u stanju da kažemo da to pripada nekome. Zamislite, kada bi onaj koji nam je otkrio postojanje Boga zahtevao da to njegovo otkriće bude njegova intelektualna svojina. I tako bi se Bog pretvorio u jedan oblik svojine koji zapravo ne bi mogao nikako da opstane u opsegu onog dejstva i onog značenja koje za čovečanstvo ima. Isto se odnosi zapravo na celu sferu umetnosti. Postoji nešto što moramo braniti, ali to nije pravo svojine nad umetnošću. Moramo braniti autentičan, pravi i osnovni oblik svojine koji postoji u umetnosti i koji jeste njena duhovna vrednost. Ali od koga ga moramo braniti? Pa moramo ga braniti od onih koji zapravo u ime svojine žele da tu duhovnu vrednost okupiraju i da uzmu samo za sebe, a da ona ne pripada celom čovečanstvu. Naš ljudski mozak jeste zapravo nešto što nastavlja vrednost. Ne nastaje naš ljudski mozak sada odjednom u celini. On u sebi nosi trag nečega što je pripadalo našim precima i što ćemo mi dati našim potomcima bez ikakvog oblika svojine. I zato ja mislim da sva debata zapravo oko intelektualne svojine jeste razgovor o nečem drugom, ali možda nije sada vreme da se taj razgovor o tom drugom uopšte započne.